Mladi čitalac u knjizi može pratiti duhovni razvoj Svetog Save od dečaka do zrelog i uglednog svetogorskog monaha, ali se upoznaje i sa njegovim raznovrsnim aktivnostima na polju religije, nauke, obrazovanja, zdravstva, književnosti, zadužbinarstva. Poseban doprinos autora u predstavljanju životopisa Raska Nemanjića jeste njegovo nastojanje da dočara osjećanja koja su postojala među članovima porodice, kaže istoričarka Ivana Spasović. Naročito u doba detinstva Rastka i njegove braće, kada je predstavljen lik majke sa njenim poreklom, njenim obrazovanjem i svim što je želila da prenese vaspitavajući svoju decu, a što ih je izgradilo kao ličnosti. Kada se Rastko zamonašio, postao monah Sava na Svetoj gori i kada mu se tamo pridružio otac, opet deo koji dočarava emocije. Autor piše i o proslavama Savindana koje su ustaljene od sredine 19. veka u Srbiji, vrlo poštovane i među Srbima u Ugarskoj. Mislim da je posebno lepu pažnju autor posvetio nastanku himne a, Svetom Savi, odnosno verzijama te pesme, njenim stihovima, kompoziciji koja se pripisuje Korneliju Stankoviću i to je nešto što je novo, a da ova knjiga donosi o Svetom Savi. Knjigu Đorđa Čolovića, u kojoj je i izbor narodnih priča o Svetom Savi, ilustrovao je Mijat Mijatović.